Prema podacima EPS-a, 51.400 potrošača sklopilo je ugovore o reprogramu duga za struju, što je oko 10% dužnika koji su mogli učestvovati u toj akciji. Očekuje se da će elektrodistribucije od njih naplatiti oko 2 milijarde dinara, a bit će im otpisano oko 550 miliona dinara po osnovu kamata za dugove na struju iz 2012. godine. Od ukupnog broja sklopljenih sporazuma većinu čine domaćinstva, od kojih se očekuje naplata od 1,1 milijarde dinara, a istovremeno će im biti oprošeno 275 miliona dinara duga po osnovu kamate. U Smederevu od 45.000 kupaca više od 50% duguje više od jedne fakture. Sporazum sa Elektromoravom Smederevo zaključilo je 1.359 domaćinstava i 87 privrednih subjekata, što čini oko 6% dužnika. S ovim je u kategoriji domaćinstava tretiran dug od 93,5 miliona za teritoriju Smedereva, a za Virmance oko 6 miliona 250 hiljada, što znači ukupno negde oko 100 miliona za i jednu i drugu kategoriju kupaca. Ovde se očekuje ako oni ispoštuju uslove reprograma, sporazuma, da im se otpiše nekde oko 18 miliona kamate. Znači, ostaje da se u narednom periodu do 24 meseca, zavisi kolika je bila veličina duga, isplati nekde oko 81,5 miliona. Mi očekujemo nekde mesečno oko 11,5 miliona i od jedne i druge kategorije kupaca, znači nekde oko 10,5 miliona očekujemo od domaćinstva i milijona i nešto dinara od Virmanaca, da bi ovi potpisali jedna i druga kategorija kupaca, uplatili su oko 24 miliona dinara. Veoma je mali odziv kupaca u kategoriji Virmanaca, što pokazuje da oni nemaju kapacitet u ovom trenutku da isplaćaju svoje dugovanja. S obzirom da ovo trajalo do 31. marta ova mogućnost, mi već po našem uputstvu koje smo dobili krećemo u isključenja i utuženja. Znači, već juče smo napravili akciju i nekoliko mesnih zajednica, odnosno njihovih objekata smo isključili, pošto oni nisu mogli da zaključuju sporazum sa nama i više nemamo mogućnost da ih tretiramo. Od srede, odnosno četvrtka i petak, nastavit ćemo sa isključenjima. Juče smo isključivali i domaćinstva koja nisu zaključila sporazum sa nama i krenut ćemo intenzivno isključenje. Tolerancija je stalno postojala, nije, ako je postojala, ona je postojala sve vreme, znači mi smo stalno pozivali i preko medija da dođu kod nas i da se dogovore. Imali smo nekoliko oblika tih sporazuma. 2003. je EPS dao sporazum čak na 67 rata sa otpisom kamate od 35% i tako dalje, pa ta akcija dala neke zadovoljujuće rezultate, ali su se ponovo pojavila dugovanja. Ovo kako smo mi sad dobili uputstvo, ovo je bila poslednja prilika neka da se nešto izreguliše. S obzirom ko to nije učinio, mi ćemo intenzivno krenuti u opominjenje, isključenja. Sad već mora jednokratno da se isplati ceo dug da bi se nastavilo da bude na našoj distributivnoj mreži. Procenjeno je da akcija EPS-a važi za oko 600.000 potrošača na teritoriji cele Srbije koji nisu na vreme plaćali račune za struju. Očekivalo se da će se u okviru ove akcije prikupiti oko 37 milijardi dinara od ukupnog duga za struju koji iznosi oko 110 milijardi dinara, a da će po osnovu kamata potrošačima biti otpisano oko 6 milijardi dinara.